ima Boga. Ma ima, rođače, samo još za neplaćeno, Zašto pereš zube? Sad nećeš moći više ni barbike da siluješ. Ćemo da vidimo šta tu pasuje. Nikola. XL. Preveliko. Evo, ni ovo nije tvoj kalibar. Samo ovo. I ja želim imati porodicu. Nikola. Imaš sreće. Nemam ekstra small. Jebe, ovo ti je za kvak jeb. Za prednje nego. Znaš ti koliko dalova imao, evo. Evo sine, evo, samo da tata sebi da malo oduška, molim ti, samo sad vremena. Oh!